I to je taj jedan obračun sa tom reality kulturom. Ja bih jako voleo da nađem neki modus, da nađem neki način kako da te mlade ljude emancipujem, kako da ih pokrenem, kako da ih podignem, kako da im dam te odgovore. Jer kao što smo rekli malo pre, svaki odgovor je u knjizi. Vi kad imate odgovor na svako pitanje, i psihološko, i filozofsko, i tako dalje, vi se mnogo lakše izražavate, vi se mnogo lakše povezujete, vi se mnogo lakše družite. Evo kad je neko u depresiji, kad je anksioznosti, moji prijatelji, na tako lagan način ja uspem njih da izvučem, jer ipak imam dosta iskustva u tome i sve to. Znači, to fali, a ne ono pustiš neku glupavu seriju ili pustiš nešto, nego prosto da mi, jer bez društvenosti, bez povezivanja, bez jedni, bez drugih, mi ne postojimo. Znači, ja postojim samo sa vama, vi samo sa mnom. Ovako, mi smo svi neka apstraktna bića.